Ja sam princ vaših sanjov. Mi smo mrske sestre. Ja sam draga Pepeljuga. Ja sam Dobra vila. Bio je jednoć jedan princ naših sanjov. Ja sam princ vaših sanjov. Bile su i mrske sestre. Mi smo te mrske sestre. I sestra ti mrski sestar Pepeljuga. Ja sam ta draga Pepeljuga. Mi smo tako vesele. Mi gremo na bal. Ja sam tako tužna. Ja ne smijem na bal. Igraj naše haljine. Okej. Čisti naše cipele. Okej. Mi smo tako vesele. Mi ćemo tancat s princom naših sanjov. Okej. Mi gremo na bal. Okej. Pepeljuga, ti ostaneš doma i ćeš čistit stan. Okej. Mru kašnje po jednoj uri. Ja sam tako tužna. Neka biti tužna, draga Pepeljuga. Ja sam Dobra vila. O, kako lipo. Ti si dobra vila. Zač si tako tužna? Ja ne smijem na bal. Ajus, ti smiš? Ne, ja ne smijem. Ajek, ti smiš? Ne, ja ne smijem. Ajek, ti smiš? Ne. Ajus, ti smiš? Okej. Tako da budeš imala najljepšu balsku haljinu. Ping! Hvala. Ja sam tako vesela. I tomu cuj najljepše balske cipele. Ping! Okej. Tako, sad smiš na bal, ali pred polnoći opet moraš biti doma. Okej. Mru kašnje na balu. Ja sam princ tvojih sanjov i ja sam tako lip. Da, ti si tako lip. Ja znam, a ja ću s tobom tancati. Okej. Mi smo tako ljubomorne.
Ja sam tako vesela. Ja sam dobra vila. O, oprostite. Ja sam tako lip. Ojoj, polnoć je. Ja moram pojeti. Okej. O ne, ja sam zgubila staklenu cipelicu, ali moram biti doma, prije nek čarobnoj riči bude konac. O, ona je izgubila staklenu cipelicu s sobom. Ja ju moram najti. Ja ju moram ženiti. Ja sam tako lip. Ure su tucale na 12. Ding, Dong, Ding, Dong. ding, dong, ding, dong, ding, Dong. ding, dong. Dojdući dan. ja sam tako tužna. Princ naših sanjao je došao u stan i on je bio tako lijep. ja sam tako lip. Ti si tako lip. Ja sam tako lip, a vi ste tako mrazne. To znamo mi. A ja sam dobra vila. O, oprostite. Ja imam staklenu cipelu s sobom. Kan ich ju probirat? Paše. Ne, ne paše. Wo paše? Ne, ne paše. Wo paše? Ne, ne paše. Ajus, ipak paše. Ne, to ne paše. Okej. Nu ju ti probat. Okej. O, va paše. Ja sam tako vesela. Ja sam tako lip, a ja ću te ženit. Okej. Mi smo tako ljubomorne. Ja sam tako vesela. Ja sam tako lip. Za vo sve se smite meni zahvaliti. Čudesnoj, čarobnoj vili. Bo mi znamo. O, oprostite. I onda su dostali čuda, dicija, još se nek živu ako već nisu umrli. Okej. Insada, 3. Oh,